Zdravo svima, dobrodošli na moj YouTube kanal. Za sve vas koji ste novi, ja sam Jovana, inače sam profesionalni šminker, ali evo prvog videa koji neće biti vezan za šminku i za kozmetiku ili ulepšavanje. Ovaj video, kao što po naslovu možete vidjeti, je posvećen bebama, mamama i budućim mamama. Kao što sam i sama postala mama pre 4,5 meseca, i mnoge neke stvari su me zanimale i nisam imala pojma o njima. Kroz vreme, kroz ovih par meseci sam svašta nešto naučila i puno nekih korisnih informacija sam prikupila, pa sam to htjela da podijelim sa vama. Nadam se da će vam se dopasti ovaj tip videa i hajde da počnemo. Prvo s čime ću početi su dve knjige koje su meni mnogo značile i koje sam ja čitala u vrlo neophodnim i potrebnim momentima. Prva knjiga je ova ovdje. Znači, knjiga se zove Nega novorođenčeta i bukvalno u njoj, kao što i knjiga sama kaže, imate apsolutno sve što se tiče tog dela, odnosno tih prvih dana i prvih momenata i prvih nekih briga. Knjiga je puna slika sa svim mogućim objašnjenjima, poput recimo kako oprati flašicu, cuclu. Ja sam ovu knjigu kupila u Laguni i bila je recimo 1000 dinara, s tim što je u tom nekom momentu kada sam ja kupovala bila snižena tipa na pola i tako sam je mnogo jeftinije platila, ali u svakom slučaju vredi i tu punu cijenu naravno. Meni je mnogo značila u večernjim satima kada uspavam bebu, sam je čitala, prelistavala i za stvarno svaku preporuku. Ima ih još puno koje možete pronaći, ali meni se recimo ova jako dopala i bila mi je dosta korisna. Još jedna knjiga koja recimo meni sada je potrebna, neće vam trebati na samom početku, a dobila sam je kao preporuku od koleginice Milice, je knjižica ova ovdje. Ovo je bebin prvi kuvar, knjižica sa sa više desetina recepata za spremanje prvih kašica bebama, kao i za to šta bebe smeju da jedu, šta bi trebale da jedu, koliko da unose, na koji način da pripremite i slično. Evo, 50 ukusnih kašica od autorke popularnog novog sveobuhvatnog jelovnika za bebi decu do 3 godine. Ovo je znači izdvojena knjižica samo za bebe i za prve kašice i prve obroke. Mi smo skoro počeli sa uvođenjem kašica i baš sam presrećna zato što Pavle jako lepo reaguje na njih i voli da klopa, ima i na koga. Reših da sada pređemo na kozmetiku i negu beba. Ono što mi koristimo za Pavla, za njegovo kupanje je ova Hipova kupkica za telo i kosu, za osetljivu kožu, znači senzitiv je. Gledala sam i poredila razne sastojke u nekoliko brendova koji su mi bili u užem izboru i kada sam videla da ova kupka ima najmanje parfema i tih nekih štetnih stvari, pa čak manje i od nekih mnogo skupljih, odlučila sam da mu uzmem ovo. On lepo reaguje, nikada nije imao nikakav osip ili sličnu neku reakciju na ovo. Kupam ga ovim od prvog dana i za sada nam je super. Nećemo menjati naravno u neko skorije vrijeme, što se i ne preporučuje, da se igrate i isprobavate razne kupke na tek novorođenoj koži koja stiče svoj imunitet i sve ostalo. Odlična stvar, nije ni nešto preskupo, a stvarno je fino i evo, recimo, mi nismo uopšte reagovali na to. Mi koristimo za sve prevoje na telu, kada, znači, posle kupanja koristimo naravno Pavlovićevu kremu, koju je i moja majka koristila na meni i ja znam za nju, ja mislim, od kad znam za sebe, a ima je još mnogo unazad. Svi kažu da se formula promenila, miris je isti, znači kao što pamtim kada recimo moja sestra bila beba. I to je kremica koju koristimo na svim prevojima na telu, nakon kupanja, kada ga mažemo. I super nam se pokazala, također nikakav problem nismo imali sa njom, tako da i sa njom nastavljamo. Sada dve kremice koje život spašavaju.
spasavaju. Jedna od njih je sudokrem. Mislim da sam tu kremu možda i pominjala nekada, ako nisam, koristim je godinama unazad za sebe, nakon depilacije, brijanja ili tako nekih sličnih stvari. Odlična krema koju stavljamo kada kakimo, a krema koju stavljam Pavlovu na guzu kada se ojede, pošto se desi naravno, nije često i nije uvek, ali se desi, stavljam mu kremicu ovu. Ja zaista, Baby Care se zove, to je znači protiv osipa krema, sve na nemačkom, ništa ne znam da pročitam. To smo mi, kada smo se tek rodili, dobili od moje prijateljice iz Nemačke u welcome paketiću i ta krema mi je nekoliko puta spasila život, odnosno Pavlovu guzu. Bukvalno, kada se beba ojede, posle kupanja namažemo na guzu, ujutru nema ništa. Bukvalno ništa. Tako da, stvarno za svaku preporuku, ako možete ikako da dođete do nje, ja bih vam je stvarno od srca preporučila. Sad ono što muči većinu mama, pa tako je i mučilo mene do skoro, je stomačić i grčevi. Možete da probate sa ugrenim pelenama, sa termoforima i sličnim stvarima. Mi to nismo mogli da pokušamo. Nama su grčevi počeli kada je Pavle imao 3 nedelje. Nismo mogli zato što smo mi dugo imali pupčani petrljak, tek sa 43 dana smo ga odstranili, odnosno tek je tada otpao, pa nismo mogli odmah da isprobavamo te tople stvari, jer nije poželjno naravno stavljati na pupak koji nije otpao, ali kada je to prošlo, 1-2 puta sam mu stavila toplu pelenu, vidjela da dete vrišti, da se apsolutno ništa ne dešava i onda smo pitali za savet za neke kapi ili bilo kakvo sredstvo za neko eventualno sprečavanje tih grčeva. Ono što sam ja definitivno shvatila je da sve što date detetu može da malo pomogne da beba pre izbaci te gasove ili da se pre iskaki, ali da ih ukloni ili da nešto nestane, to ili da izleči, nema šanse. Znači, tu se u stomaku, odnosno u tom stomačnom delu se odvija neki proces, definitivno koji mora da istera i da izađe na svoje, znači moraju crijeva da se razviju i tako dalje, pa dete mora da pretrpite neke stvari. Ono što nauka kaže je da dečaci više i jače proživljavaju te grčeve nego devojčice, što verovatno nije slučaj svaki put, ali u većem procentu dečaci više toga proživljavaju. Ono što smo mi dobili kao savjet od našeg pedijatra su kapi kolif. Ovo nam, ja mislim, možda 3. ili 4. bočica koju smo mi kupili, ima 15 ml, daje se 4 kapi pre svakog podoja ili obroka detetovog. Mi smo njemu ovo davali, njemu je to pomagalo da, znači on je svakako plakao i vrištao i mučio se i grčio se i tako dalje i bilo je teško izboriti se sa njim u tim danima, ali mu je svakako pomagalo da brže izbaci i da brže svari tu hranu koja mu je definitivno predstavljala problem, mislim hrana mleko, ali okej. Nisu jeftine uopšte, ali stvarno, mislim, nama su pomogli. Probali smo prvo espumisan, kapi takođe, koje imaju ukus banane, osim što mu je bilo preukusno i osim što je jako voleo da cokće to i da srče te kapi, ništa mu apsolutno nije pomagalo, znači apsolutno ništa. Znam da mnogim bebama i to pomaže, tako da sjajna stvar, ali recimo ovo je ono što je nama pomoglo. Sada je period grčeva iza nas i ja sam mnogo srećna i znam da je njemu mnogo lakše i kao što reku, jede te kašice i super reaguje na njih, ne muči se stomačići, sad je sve sjajno, tako da samo treba izdržati. Takođe neka istraživanja kažu da grčevi mogu da traju do 6. pa i do 9. meseca, ali do 6. najčešće, dok recimo nekim bebama prođe posle, ne znam, 40 dana, onih famoznih. I takođe nešto što se tiče stomačića, bebećeg je bio Gaja probiotik. Mi smo u jednom momentu imali pljuliv
koji mislim da je u tom momentu izazvao možda pasulj koji sam pojela ili tako nešto, ili kupus, nešto je bilo. Naravno, trudim se da ne jedem svašta što može da mu naškodi, da mu napravi problem u stomaku, ali ne mogu ni da izbegavam ono kao večito neke namirnice koje recimo volim, kao što je kupus ili pasulj. Pa smo morali da koristimo probiotik. Mislim da sam mu davala 10 dana. Sad ne znam tačno kako, 5 kapi dnevno. Pre upotrebe dobar promućkati, dosta se nakuljano. Davala sam mu na kašičicu. Može u bilo kom dijelu dana da se da. Super je stvar i sredilo moju stolicu baš brzo, ali naravno zbog flore i faune u stomaku treba da se daje tih 7 do 10 dana, tako nam je naš pedijatar rekao. Ovo je znači BioGaia Protectis, dodatak ishrani, naravno pomogao, pa možda će pomoći i nekoj od vaših beba. Sad nekoliko random stvari koje apsolutno nemaju nikakav red, ali meni su bile od pomoći i nadam se da će biti i vama. Prva stvar koju možete, ja mislim, naći u svakoj apoteci ili recimo znam da sigurno Aksa ima, tamo smo mi kupili naš, je termometar koji vam stvarno mnogo može pomoći zato što uvek možete da pratite temperaturu sobe. Znači, soba u kojoj beba boravi i spava bi trebalo da ima temperaturu 21 ili 22 stepena najviše, a kada se beba kupa 25. Ovo je termometar koji može da ide i u vodu, pa možete na taj način da regulišete i temperaturu vode u koju beba kupate, s tim što mi imamo ono koritance koje u sebi ima već taj termometar i onda pokaže smiley kada je topla voda, odnosno kada je dostigla 37 stepeni. I stvarno to koritance za svaku preporuku takođe. Njega vam stvarno ne mogu pokazati, ali mislim ima svuda da se kupi. Ono što ja koristim na dnevnom nivou kada ga preslačim i kada se ukaki, jer sad je on već stariji pa ne treba da kaki toliko često kao tek novorođena beba, su ove vlažne maramice. Ovo su Sweet Care Aqua, organic extract i 99,9 čiste vode, bez alkohola, parabena i alergena. Ovo su najčistije vlažne maramice koje sam ja pronašla u bilo kojoj radnji, znači ima raznih, svi znamo za 1.000.001 brand koji pravi vlažne maramice za bebe, ali ove su po mom mišljenju stvarno i po tim svim sastojcima koje sam ja pratila i gledala najčistije i nijednom nisu napravile neku štetu Pavlovoj guzi, tako da ih stvarno kupujemo uvek. Njihova cena je recimo od 115 do 130 dinara, zavisnosti gde kupujete. Ima 40 komada unutra, ima ih i u Liliju i DM-u, videla sam ih i u tržnom centru Broda, tako da ima ih na raznim mestima. Sada dve stvari koje se tiču nosa, zapušenog nosa, znači znamo svi da bebama može da se zapuši nos od pretople prostorije, odnosno od suvog vazduha, kao što se nama dešavalo par puta, a može i od prehlade virusa, odnosno već neke bolesti, pa treba vaditi slinice. Mi smo prvobitno, kada se Pavle rodio, kupili ovaj uređaj mali koji vadi slinice pritiskom. I on je bio okej kada je on bio mali, kada to nije moglo da se stvori ne znam ja koliko sekreta, ali kada smo shvatili da je on zapušen i prehlađen i da ovo neće, moj suprug je kupio ovaj uređaj ovde, kako bih ga pokazala, ne znam, vidi se ovako valjda, koji se stavi, ovaj kraj se stavi bebi u nos, a ovim krajem stavite u usta i vučete. Ovde se stavi vatica kako ne bi dospelo nešto što ne treba u vaša usta, ali ovo je sjajna stvar, znači mi smo bukvalno izadili svašta nešto time i stvarno je sjajna stvar. Znam da postoji i onaj koji se kače na usisivač i koji je potpuno bezbedan takođe za bebe, ali mi njega još nismo kupili jer mene to malo plaši. Sad ova sledeća stvar, meni nije bila najkorisnija od samog početka kada se Pavle rodio, ali sada kada trpa sve živo u usta i kada je počeo da balavi i kada mu dajemo te kašice i kada običnu partikulu, klasičnu, koju mu stavim, on ovako izvrne i stavi u usta, da je glođe, žvaće i šta već.
Sada nam je ova stvar korisna, a to je ova portiklica koju ne mogu da ispravim, evo ovako, portiklica koja se nazad ukršta i tako se kači kao neki prslučić detetu. Mi smo ove dobili na poklon, znam da ih možete naći u Zari, da ih ovdje u Kruševcu nisam videla nigde, ali sam sigurna da ih ima još negde i da to može i na drugim mestima da se nađe. Sjajna stvar, znači zakačite iza, to je ovako obmotano detetu oko rukice i ne može da glođe i da jede, a opet skuplja balice i šta god da ispadne iz usta. Tako da stvarno, prvo mi je izgledalo kao ja vidi portiklica na malo drugačiji način, ali sad mi stvarno puno znači i bukvalno uvek tokom dana nosi jednu oko sebe, odnosno na sebi, da ne bi uprljao sve živo od garderobe, mada to nije toliko važno, ali mnogo mu se natapaju stvari, odeće koju nosi, pa onda ovo sprečava to. Nadam se da je neka od ovih stvarčica vama poznata ili da vam je sada nešto značilo od ovoga što sam vam pokazala. Naravno, sve neke druge stvari koje ja kao mama ne znam ili nisam probala, slobodno mi pišite u komentarima, voljela bih naravno to da pročitam i da usvojim. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!